znaš, daleko, a kurac oni blizu njega. I on ti izviri iz rova i ovaj samo pukne bacačem, buraz i ode muđo. Ovaj da će opalit i svi legnu na pod, kuš kak je ovaj opalio. Svi se bace na pod. Kažu ovaj, šta se bacate na pod? Kaže striko. To jest ovaj rekao kao šta se bacate na pod, pa naši pucaju. Kaže striko, pa zato se i bacam. Kaže, ko je taj lik? Šta? Kak ti možeš biti peder? Moment. Ne, gledaj kak je dobro pogodila, jedno oko ne valja. Hejte moju stvar. Pička vam se ogadula. Dobro. Evo kad se može se vrati, bok te jebao. Što je Isus Krist rekao, bolje na križ nego... Koliko ja znam, tak kola ne izgledala dobro. Volim me kurac, jesam pitao ne. Što bi Ibrahima Kušeja Kašima Bobaka rekao, živio Isus Krist. I prca male djevojčice po ulici. Ko mi je rekao da šuti? Moje mami, jebote. To bi Šaban Šaulić rekao, punk nije mrtav. Znači, to cure koriste za šminkanje ovako i u bočici. Mislim, zavisi. Ma ne, vi ste retardirani, bravo majmune, Isuse. Koliko slova ima? Da nije slučajno kurčina. Pet, bog mater, nešto je treće jebote, Isus. To je Sveti Petar rekao, tučem ženu i djecu. Slušajte vi to Černobilu, znači ovako šetaju mama i kćer kroz Černobil. Kaže kćer mami, mama, raste mi treće sisa. Kaže, mama, boli me kurac. Organ. Zašto je mala Ana pala sa Rekla sam, Isuse Bože, rekla sam da ti kao Zoja. Sveti Petar rekao, ne može tako. Šta radi Rajko, gleda Netflix, negdje boli ga kurac. Ma ja gledam neku pornjevu, na pojma. I ove kučke, kaže, nisu kučke htjela da doma. Ovo je uzo mitraljez u zrak. Da viš kako su se razbježali. Krže, sutra pitajte zašto nije jače tukla moju sestru. Šta, zašto? Zašto nije jače tukla moju sestru? Ubila je Boga u tvojoj sestri, tamo je